Postoji nešto o čemu želim da pričam i pitam se da li treba da odem u policiju s obzirom šta sve znam ili bi samo trebala da budem tiha radi svoje sigurnosti. Ja sam 20-godišnja devojka, zovem se Alex. To mi nije ime, ali radi moje sigurnosti ne smem da kažem svoje ime. Imam najbolju drugaricu koja se zove Stefani. Ona i ja smo prijatelji od početka srednje škole, otprilike 7 godina. Upoznala sam je na časovima glume i uvek sam cenila njenu strast za pozorištem. Ja sam samo uzela taj čas zato što sam čula da je lako. Bilo je sve do 6 mjeseci kasnije kada me je pozvala kod nje kući da se družimo. Izašli smo iz auta i stigli do njene kuće. Bila je to ogromna vila. S obzirom da nikad nije bila obučena u skupocene marke, nikad ne bih rekla da je bogata. Pitala sam je šta njen otac uopšte radi. Naravno, bio je doktor. Možda sam trebalo da dajem više pažnje na časovima, ali to nije poenta. Ušli smo u njenu kuću i baš u hodniku bila je njena majka. Delovala je iznenađeno da me vidi. Pretpostavljam da Stefani nije imala dobru komunikaciju. Uglavnom, njena majka mi se predstavila i ponudila nam je grickalice. S obzirom da sam imala 16, moj izbor je bio pepperoni pizza. Uzeli smo hranu i otišli do njene sobe kao dve bubašvabe koje su pokušavale da nađu mrak. Jele smo i pričale o događajima iz škole. Taman kad smo trebale da krenemo da radimo domaće, perifernim vidom zapazila sam figuru kako prolazi. Okrenula sam se ka Stefani i pitala je da li ima ovdje još nekog. Okrenula se i rekla mi da je to verovatno njen stariji brat Steve. Nisam pridavala tome pažnju i nastavila sam da radim domaći. Pitala sam je da li ima nešto za piće s obzirom da je pizza bila stvarno ljuta. Rekla mi je da pogledam u frižideru, a s obzirom da mi je prvi put u njenoj kući i prvi put da ikog upoznam, zar ne možeš bar da pođeš sa mnom? Povririla sam kroz hodnik i otišla u kuhinju pokušavajući da budem tiha kao super agent iz filmova. Polako sam otvorila frižider i pogledala. Da li ima nešto za piće? Delovalo je kao da imaju svaki ukus svakog pića koji ikada postojala. Prokleti bogati ljudi. I najednom čula sam iza sebe, šta to tražiš? Ukočila sam se od straha, Stefanin brat je samo gledao u mene. Ugrabila sam prvi sok koji sam mogla i zalupila frižider, okrenula se i u tišini pokazivala mu flašu. Samo se sveo, izvadio ruku i pozdravio me. Zdravo, ja sam Steve. Zdravo, ja sam Alex. Upoznali smo se i sve što je rekao posle toga mi nije ušlo u glavu. Jednostavno ne mogu da se setim bilo čega, zato što sam bila ometena njegovim čudnim pogledom. Delovalo je kao da ima 18 godina, a bio je u dobroj fizičkoj spremi, sa gotovo perfektnim osmehom. Trebalo bi da krenem nazad u sobu kod Stefani, u suprotno mislići da sam se izgubila. Rekao je da se nada da će me vidjeti još koji put. Ako mislite da smo flertovali, ovo je bilo pre 7 godina, ali jednostavno nisam htjela ništa. Previše sam cenila svoje prijateljstvo sa Stefani da bih išta pokušala sa njenim bratom. Ali hajmo sada da pređemo na svrhu, zbog čega vam ovo pričam. Već sada ja kao drugo dete Stefanijim roditeljima. Te sam se opustila i rekla njenim roditeljima hej mama, hej tata. Prošlog puta Stefani nije bila tu, te sam radila što radim inače. Ušla sam u njenu sobu i upalila TV. Primetila sam da Steve nije bio tu. Sada bih trebala da spomenem nešto u vezi Steva, od kako ga znam, delovalo je povučeno. Provodio bi većinu svog vremena zaključan u sobi. Niko zaista nije znao šta on radi i sumnjam da bi iko voleo da znam. Izašla sam iz njene sobe i primetila da su vrata na njegovoj sobi pritvorena što nikada nisu bila. Znam da će ovo zvučati loše, ali nisam mogla da pobedim svoju radoznalost. Polako sam odgurnula vrata i ušla u njegovu sobu. Počela sam da mirišem po sobi. Znam da zvuči loše, ali to je moj problem. Šala. Sela sam na njegov krevet, posteljina je mirisala na lavandu. Naravno, proverila sam ispod njegovog kreveta tražeći prljavu stvari. Na moju olakšicu nije ih imao, ali onda primetila sam njegov laptop na krevetu, pored koga je bila tona papira. Otvorila sam ga, na moje iznenađenje nije imao nikakvu šifru, samo se otvorio desktop.
Svesna sam da ovo što radim je totalno narušavanje privatnosti. Ali evo, gdje je nestao veoma mračan okret okolnosti. Otvorila se njegov browser, pisalo je da stranice nisu zatvorene kako treba, pritisni da ako želi da ih vratiš. Znam da nisam trebala da pritisnem da, ali jesam. Pojavio se sajt koji je delovao kao sajtovi koje uglavnom viđem. Kao mračne ulici u New Yorku kad bi internet. Nisam htjela da pretražujem, da ne ostavim istoriju iza sebe, te sam pročitala samo ono što piše. To je bila serija snuff filmova 9 u 90 godina do životinja. Pitala sam se zašto bi iko gledao nešto ovako. Da li je bio radoznao ili ga je zadovoljavalo. Primetio sam da je otvoren još jedan tab. Pogledala sam iza ramena i otvorila ga. To je bio sajt gdje je pisalo kako ubiti ljude na raznorazne načine i izvući se. Da li Steve planira da ubije nekog? Rešila sam da mislim da je bio samo radoznao i čudan. Izašla sam sa interneta i zatvorila laptop. U tom trenutku primetila sam nešto čudno. Videla sam žuti papir ispod laptopa, izvukla sam se i na njemu je bilo 7 imena. Ne mogu vam reći koje su bile imena, ali jedno od njih je bilo moje. Prvo ime bilo je prežvrljeno. Ne znam šta to znači. Da li sam našla listu ubistava i zašto sam ja na njoj? Dok sam gledala u papir, čula sam vrate od auta. To je bio Steve, skoro sam se ispovraćala. Vratila sam sve kako sam našla, istrčala iz sobe, požurjela u Stefaninu. Kada sam dočekana sa "Hej slatkice", zaustavila sam se kao da sam videla duha. Pogledala sam u njega i pokušala da se setim svega sa časova glume. "Hej Steve", rekla sam mu dok sam čekala Stefani da ona ne zna kad dolazi, te sam krenula kući. Ponudio mi je prevoz i brzo sam odbila. Moment pre nego što sam izašla napolje, rekao mi da se vidimo kasnije i osmehnuo se osmehom za koji sam nekada smatrala da je zavodnički. Sada sam kući i pišem ovo. Razmišljam da odem u policiju, ali šta ako ništa ne urade? Da li će mi se osvetiti? Ali ako ne odem, da li ću gledati ispred sebe ceo svoj život? Ne znam šta da radim, ali ako je ubio onog sa liste, mislim da si izvukao. Sa kakvim god savjetom da je našao na deep webu.